Vidim, Brko mi se smiju. Danas si raspoložen. Kad si zaspuo? Jutro su 4. Ali si se sredio, Boga bi sve došlo, samo još nije mlada. Hoće li ona doći? Ako ja smijetam, ja ću izaći u drugu sobu. Da je pošaljem u starački dom, da je ostane da idem radit. Ja vam napišem samo kad ti svoj ostaviš majku, ostavit ću ja svoj. Ne mora ni čačka od sa stadu. Ne može. E, vidiš ti, sve da ti što ti je dobri narod. Nisam se nadao, Amdija, da će ovo preko noći dignuti se ovako. E, evo nas, kod Salke i Habibe. Tuka rodi u veseloj, danas malo drugčoj atmosferi. Nema plaća, nema tuge. Jel da, Habiba? Danas je veselje. Ja. Ah, moj, Salkane, moj. Vidim, Brko mi se smiju. Danas si raspoložen, jel? Jesam, Bogdan, hvala Bogu, hvala tebi što si došao snima. Hvala mom komši Senadu što je pokrenuo ovo. Hvala svim ljudima koji su pomogli, koji zovu da su živi i zdravi, da ima dragi Allah u Kabuli. Valja, nije akcija završena, u toku je, onda zovu stalno ljudi, pomažu, odazivaju se. A sinoćeno kad smo objavili, bilo je možda oko 4 sata, već oko 5-6 prvi su dolazili sa namjenicama, jel? Tako je. Kako to odjednom ljudi se odazivaju? E, nisam vjerovao ovu, da je tako u kratkom roku, da je ovako brzo odazvano, svaka im čast, da imala Kabuli. I njima njihovoj poraz, te Pilću pogotovo. Ja, dobrim ljudima. A šta je prvo došlo, reci mi, ko dođe prvi ili? Prvo s dvojica momaka došli, onda je krenulo. Svi dolazite. Ma ja, namijence. Tako. I poslaš je meni sliku, kasnije došao je u Sivač. Jeste to, sinovići čovjek donio. Aj, se vidio ti. Sve ojtra ima sanjim, sve pomao. Šta je? Sve ojtra mi pomao, žena sanjim. Ma ja vidiš, dobar usivač. A na e, vidiš ti, sad ima i soka i za sladit. A juče nije bilo. Nije juče bilo. Ali si se sredio, Boga bi sve došlo, samo još nije mlada. Hoće li ona doći? Brzo će i ona doći. Ako Bog da, brzo. Bi li volila da se oženi Habiba? Bi je lohan drago. Da se malo ono što kažu da skrasi. Da se smije i da bude sa njom kako treba. Ako ja smetam, ja ću izaći u drugu sobu. E, moja Habiba, ma di ćeš smetat? E, ti ne može majka smetat nikad. Nikad ne može majka smetat. Ne može. Šta kaješ, Salko? Ma ništa, druži. Evo, majka se ima komuda, pa bio je živio i rad u svoje bosti, bez ničeg. Svači ja da bude, ako boda. Ja bi je volila vidjeti, baš kao majku svoju. Biće prilike, ako boda, neka samo dobri ljudi koji sada zovu, vidiš ti. I evo, tepih je ovdje, vidim i. Je. Je, sve. Tepih i namještaj. Sve to ja, vidiš ti, i ovo nije bilo jučer, jel da? Nije. Ma ja vidim, i ovdje će je dolazlo, jel? Nije, to je iz travnika čovjek donio. Dolazio. Mene imam cipla. A moj Salko, moj, vidiš ti. I odakle zovu ljudi, kaješ, kad si zaspuo? Jutro su 4. A čovječe, jes vidio. Do 4 sata, ne misliš mogu. Pa kako je mobitel izdržao? Ne znam, nija, ja se pitam. Jes, maja moroz ga punit. Mhm. I šta kažeš evo sad nakon ovog svega? Nemam riječ, Pilić, nemam druže, Boga me riječ za ovo. Ma je. A šta kažu ljudi kad te ne zovu? Ma šta će, pitaju, pošalje neko ko može, koliko, ja sam zadovoljan. Mm-hmm. A ne treba da duše niko ništa, ja sam zadovoljan kad me nazovu, kad pitaju.
Ma dobio sam im komentara, što neđeš rati, ja sam napisao, ne mogu majku ostaviti, ima li tamo starački dom ostavi, ja sam njemu samo odgovorio na poruku, možeš kad ti svoju majku ostaviš, onda će ostaviti ja svoju. To sam mu napisao. Da je pošalji u starački dom? Da je pošaljem u starački dom, da je ostavim da idem radit, ja vam napišem samo kad ti svoju ostaviš majku, ostavit ću ja svoju. Vidiš ti. A Salko, reci mi, nabijenice sad, frižder je učije prazan bio, možemo li ga sad vidjeti? Može. Vidi, brate. Hajmo vidjeti sad, da vidimo može li išta stati u njega. Čekaj, čekaj, da malo posvjetlimo. O, mašala, šta je ovo? Pa ovdje ne može ni čačkat sa stadu. Ne može. E, vidiš ti, sviđa ti što ti je dobri narod. Da znaju ljudi koliko su jaki, moj Salko, vidiš ti šta bi sve mogli. A maša, pa može vam ovo biti onda više mjeseci, Salko. Ma može. Nemoj samo da se pokvarim. Može, može. Eto, vidiš ti, Bože, dragi. Ja. Ma ozdravit ćeš ako ovo da vidiš, ima, uključit će se tu još ljudi da ti pomogne i oko lijeko, ovaj. Biće tu fino svega. A običali su, Salko, evo, i drva će doći isto tako da spomenimo. I to. Drva će ako bude sutra. Javili se ovi radnici. Vrata će jedna do nedelji, ja mislim druga će sutra ili preko straduće. To je Sudo Ugarak i Dudo Ugarak. To su donijeli tu donaciju. Znači i ova ulazna ovdje i ta iza tebe? Ova ovdje, sobna će doći i prozor vamo. Uhodnik, to je Sudo i ovaj za tebe, jel? Ja. Jesi vidio. Ja, i meni se jedan javio, on isto tako, kar nemoj me spominjati, ali javio sam da ne dolazi kad si mi rekao da su Sudoj. Danas bili Sudoj i Duda. Ma ja. Oni su bili, mjerili, uzeli. Vidiš ti, ja i radnici Preventa Buganskog ovdje se udružili, dvije palete drva su dole kod Karašna uplatili, doće ti to sutra. Hvala im. Brek su, bit će i drva. Onda dotjera će isto jedan, isto tako dva metra drva, on rekao isto da ga ne spominjem. Ali eto, ima dobrog svijeta, vidiš ti kako se to odazvalo. Svi pomalo i... Tako je, Bogam. Vidiš, puno svega. Samo još da nam je mlado, vidiš, sad si momčina za ženice, evo, ako ima neka fina da gleda. E, vidi momčini. Im? Ma da, ima sad Habiba preko ovi interneta i mreža, javit će se njemu na Facebook, tamo ukucaju oni Salko Tukari, dodat će njega tamo, vi ćeš što se javljaju fine. Ovo će i roditelj preporučiti Salkovi koji gledaju što imaju tako čerke kad vide finog momka. E, sad ćeš imat čim i održavati ovo sve. Moći, druže. Vidiš ti. Samo vata nek se loži, nema tu brige, moj Salko. Et, sve to super. Vidiš, to je ispalo pravo. Et, ne znam imamo li još išta reći za kraj, šta bi ti poručio? Samo bi zahvalio svima koji su učestvovali. Tebi, Pilić, ostale ekipi koji su nazvali, koji su donirali, došle i mala u Kabuli, pogotovo u mom sinu, komši. Ma ja sve, onda nije javio. Sve to pokrenuo da mala podari svako dobro i njemu i njegovoj porodci. Onda mi nije javio, ja stvarno ne bi znao ni za tebe, ni za Habibu. Hvala mu. Jes, Boga mi. Ovo je stvarno bilo neočekivano ovako. Da živite, evo da će se to sve brzo tako srediti, da će se maja svijeta odazvati. I hvala Bogu neka ljudi, i za one koji odluče doći i pomoći, rećem opet ovdje da su veselo mjesto Gradna. Jest. Znači čim se prođe džamija, veselo je prva, lijevo se skrene i asfaltom se ide ovdje. Do kraja asfalta ima kuća s lijeve strane, vesela bebe. Jest. Opet ćemo broj ostaviti, neka ima ljudi, neko će se javiti, na mjesečnom nivou će možda se javiti da plaća struju ili tako troškove. Dok majka ne ozdravi, pa dok ne mogneš raditi više, tako. Da možeš ići negdje na 8 sati. Jel da ja biva?
Eto vidiš, tražila si usivač i stigao usivač. Da, to sam, ja sam rekao, nije sutradan odmah došao. Ja, sinoć odmah? Ja. Sinoć, jest, jest. Jesi očekivala ovako da će se narod odazvat? Nijesam, Boga, ma bilo me sid. Ma nema te šta bi ti, Habiba, ne može pas neba kad nema insani, kad ne može zaraditi. A neka dobrog naroda, vidiš ti, sažale se svi, valjda se pronađu ili sjete se svoje majke ako je imaju ili nemaju. Ovo je stvarno fin, fin gest da vam je se pomoglo i pomagat će se i dalje. Jesno, eto baš, sako su pitali, on nisu nešto donijeti. Ja kafe donijeti. Aha. I odmah ga u Konzumu pitali, pa gdje je naša Habiba, kaže, kamo je. Čuj, odmah ga prepoznali. Gdje su, Boga me. A. Eto, pitali ga, ne kreš nije. Išao ti s alkohol? Ja sam jutros. A šta je, neko te zvao ili? Pa dole, a eto, Konzumu bio, kad čovjek prijeđe, kaže. Prepoznao te, jel? Prepoznao. A, Bože, da sad si postao poznat. Jesam. Salkar je bio poznat, sad je još poznatiji. Eto vidiš, ma ja sad ga narod poznaje, džaba. I tebe će sigurno kad u gradu budeš, dok na noge ono, mogneš hodat, tako Bog da, viće što ti narod prilazi u gradu i nek prilazi i treba. Šta ne možeš ti, ti sad ulaziš ugodne, kako ćeš, niti možeš zaratiti, ti šta? Ma mene najgore je bilo to što sam se ja udarila ovo, kako sam pala. Bitno je da ne plaćeš, Habiba, bit će to sve super ako Bog da. Ma hvala Bogu, bit će zare. Da ne razmišljaš sad ni o hrani, ni... Samo nek moj sako ne ide puno od mene. Neće. Ja sam zadovoljna, hvala Bogu da. Ma ja, ma neće, neće. Šta će, ne možeš da te sam ostavlja, nek ti nešto zatreba, ne do Bog ili... Pa ja? Pa dobro, ja sad opet mogu izaći sama sobom, koliko toliko. Ma ja? Ali eto, pala si za sudopeno bila, ne bi smjela hodat sama. Da, ba, ja sam onu noć pala kad me epilepsija došlo napad. Ma ja, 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 ja. U mene je sve možda tijelo. Pijuć. Ma ja, džaba je, joj, nezgodno kad tako vidiš ti. Ali eto, bit će sad dobro, ljudi ima što se razumiju i tako u bolesti, u lijekove, neko imao sličnih i problema, pa pomoće se sigurno ima ljudi sa sličnim iskustvima. Ljudi jedva čekaju da pomognu, moja Habiba. Eto ti, Boga me. Tako Bog da vidit ćemo se mi opet, a vama nek bude sretno. Salko, evo popili smo suh i zasladili, ima sad hvala Bogu svega. Ima, hvala Bogu. Nisam imao juče ništa, sad imam sve, hvala Bogu. Kad neko dođe ponudim šta ko hoće nek pije, ja iznesem suh, kiselu, kolač. Ma ja. Hvala svima. Ma to je fino. Super, hvala puno Salko, sretno čuvaj hvala mamu. Hvala i tebi. Neka dobri ljudi ne pomažu. Nek se živi zdravi. Tako je. Pa dobro ti, brate. Dobro. Ma da, evo ima ovdje stvarno i Pilić ovaj, došao, snimio. On je tu. Ide nabolje, to od sinoć nisam se nadao. Vam da će ovo preko noći dignuti se ovako.